Digni ruke, sam. Imaš u džepama, molim ti izvadi džepova sve što imaš tu. Sve izvadi, znači što imaš u džepova, sve što smatraš da možeš izvadi od gume. Izvadi sve u džepova, ovo što imaš. Imaš još šta izvadi džepova, sve što imaš. Sve izvadi džepova, znači kolega što imaš sve ide tako. Cigare, gdje smo cigare? Nema više. Sam malo noge da širim, molim te. U redu, možete uzeti to, hvala vam najljepše. Sve izvadi džepova što imaš, super. Njegov majko kriminal. Snima i treba da snima, da. Ekstazi 10 komada. Dobro.
To je nož nađe. Ne treba nož. Ne treba nož. To je nije nož. Pregledom ugostiteljskog objekta Charlie našli smo znači 10 tableta koje asociraju na ekstaziv i mahunastu biljku koja asocira na marihuanu.